Ministarstvo nam je na kraju godine ipak dalo novac, 680.000, za uređenje ovog prostora. Znači, za nabavku polica, pulta za bibliotekare i računarske opreme koja nam je neophodna za automatizaciju procesa pozajmice. Dakle, govorimo o ovom prostoru ovde, to je popularna čitaonica gde se zaista često okuplja veliki broj ljudi, ali ono što je dobro, dolaze ljudi da uzimaju knjige, pozajmljuju knjige, ili tako? Kada smo i pisali projekat, on je rađen u saradnji sa kolegama sa pozajmnog odeljenja, mi smo akcent stavili da je reč o prostoru koji je najfrekventniji prostor biblioteke u smislu da možda nemamo veći broj korisnika nego što ih je na dečijem, ali sigurno je broj posetilaca veći s obzirom da ovde se organizuju i promocije, programi, ne samo organizacije biblioteke, nego i drugih ustanova. Znači, ovaj prostor je nešto po čemu drugi prepoznaju biblioteku i smatrali smo da zaslužuje da konačno se nešto i preduzme po tom pitanju, da uredimo, znači, prostor čitaonice, da osavremenimo novim policama. Reč je o policama koje su prilično stare. Neke od njih su u stvari prepravljene na kućište televizora koja nisu postavljene u sali, ali se nalaze pozadi, iza kolega, gde oni rade. Tako da smo smatrali da mora da se nešto konačno uradi po tom pitanju. Ponovo smo konkurisali kod ministarstva, imali smo i podršku Narodne biblioteke Srbije, koji su napisali preporuku. I nadali smo se da ćemo ovog puta imati više sreće. Projekat je u toku, dokad traje? S obzirom da je bio sam kraj godine kada smo raspisivali javne nabavke i da nije bilo moguće brže to izvesti, završetak radova, konkretno mislim na izradu police i njihovu montažu. Najveći broj polica biće upravo smešten na bini gde smo mi sada. I deo polica biće takođe u preostalom delu čitaonice. Pult će biti u radnom prostoru bibliotekara, što će, mislim, doprineti i prijatnijem ambijentu i za radnike biblioteke. Znači, završetak radova očekujemo da bude tu negde krajem marta. Tako da, jesmo imali promociju u početku godine, ali akcenat će nam biti na programima koji će se odvijati tokom salona knjige, a mi ćemo se truditi da radove predviđene projektom privedemo kraju do kraja marta. Kad govorimo o tome da se stvore malo savremeniji, bolji uslovi za ljubitelje knjiga, ljude koji dolaze često ovde, da li to podrazumeva možda i dostupnost elektronske opreme i u tom smislu se nešto unapredi? Projekat jeste praktično sastavljen iz dva dela. Deo se odnosi na police koje će omogućiti propisan smeštaj knjiga i uopšte štampanih publikacija. I što do sad nije bio slučaj, najveći deo fonda biće u slobodnom pristupu i dostupan i na taj način korisnicima, a drugi deo projekta odnosi se na nabavku neophodne računarske opreme koja će omogućiti automatizovanu pozajmicu tako da će naši korisnici, članovi biblioteke, moći da dobiju informaciju u svakom trenutku, znači svog stana kuće, moći će da saznaju da li je tražena publikacija dostupna ili ne. Znači, mi već duži period pričamo o automatizaciji, sada nabavkom ove računarske opreme moći ćemo i to da sprovedemo u delu.